Kad smo kod kategorije Somo Growth, u društvu sam samo dijela ekipe iz Doritos, jel tako, bili ste finalisti. Koliko se teško probiti među konkurencijom i napraviti nešto onako novo, svježe? Pa jeste teško, pogotovo što je regionalna scena dosta dobro razvijena i nama je uvek onako mali stres kad idemo na ove regionalne takmičenje, jer je stvarno impresivno sve što smo videli večeras. I baš je lepo imati neko priznanje sa svim tim super kreativnim ljudima. Od ideje do realizacije, koliko vam treba, koliko dugo smišljate sve te ideje, koliko vas ima u tom timu dok ne osmislite ono što ste zapravo i htjeli? Pa nas u agenciji u timu je recimo obično 4-5, pogotovo sada u Doritos timu, imamo još par ljudi sa strane klijenta. To je nešto bilo prošle zime kad smo radili na ovoj kampanji, recimo neka 2-3 meseca, na svemu kompletno, ali iskreno sve do tog trenutka kada probijemo i kad skapiramo da je to, onda odatle zapravo samo širimo ideju i onda sve mnogo lakše ide, ali tih par sastanaka dok ne skapiramo šta želimo da radimo sa tim, to je pakao. Znači bude ludnica u tim trenucima. Da, ozbiljno. Super, hvala puno i čestitke. Hvala.